Mi živimo u univerzumu koji je prepun bogatstva lepih stvari oko sebe. Dakle, niko od nas nema, konačni smo, mi ne možemo da pojmamo to beskonačno bogatstvo lepog. Ali ako shvatimo jedno ili dva ili tri mesta tog lepog, mi smo bogatija biće. Da vidimo gde je ono prirodno mesto gde mi možemo da samerimo šta smo, šta treba da budemo, šta bismo mogli da budemo, s obzirom da nas nema 1,5 milijardu, s obzirom da nismo najbogatiji, s obzirom na sve ono što postoji. Zašto ja mislim da je to fizika? Verovatno iz razloga subjektivnog gledanja na svet, pošto sam fizičar. Ali meni se nekako čini, ako je dozvoljeno biti malo poetska duša, a zvati se naučnikom, da smo mi dosta bili uspešni u istoriji, čak neočekivano uspešni u jednoj oblasti apstraktnoj kakva je fizika. Ja mislim da visoke tehnologije koje izlaze iz nauke imaju mogućnosti da utiču na nas i ekonomski, znači i finansijski, čak i na one koji se ne bave time, koji su lekari, koji su pekari, apotekari. Neko mora da kreira primarnu vrednost. Ako postoji primarna vrednost, onda drugi ljudi koji se bave drugim stvarima mogu da rade to što rade i da daju sekundarnu vrednost. I tako živi jedno društvo. Ja stvarno mislim da neke naučne discipline u našoj zemlji imaju priliku da urade ono što je recimo bankarstvo uradilo u Švajcarskoj ili farmaceutska industrija uradila u Švajcarskoj. Znači, broj ljudi koji se bave bankarstvom u Švajcarskoj je zanemarljivo mali. Ili koji se bave farmaceutskom. To su sve delovi od procenta jednog. Ali oni kreiraju netrivijalno deo bogatstva. Ovde sad ekonomskog bogatstva. Prepoznatljivosti Švajcarske. Znači, ako pitate naše građane, koji svakako čeznu, ja mislim, pogotovo u ovim pesimističkim vremenima, čeznu za primjerima kojim se mogu dičiti. Pa svako od nas ima neku svoju top listu ljudi, velikih Srba, koji su dali doprinos i van okvira ovog našeg naroda i van okvira regiona s kojim smo jako povezani. Ali ako uzmete tu top listu, pa skoro svako će na toj top listi reći Tesla, Mihajlo Pupin, možda Milutin Milanković, to su 3 fizičara. Dakle, dosta interesantno, nekako ide nam to dosta dobro. Išlo nam je i kad nije postojala ova zemlja, dakle kad je bila rasparčana između raznih carstava, išlo nam je i kad je ekonomski nivo razvoja i našeg školstva, naša nauka nije postojala, naše školstvo bio nizak. Dakle, išlo nam je. Kad ljudi pričaju o Švajcarskoj, oni znaju da u 5-6 stvari, svi će se otprilike složiti po istim stvarima, su oni prosto najbolji, oni su referentna tačka za svet. Da li mi hoćemo to da budemo? Ne, ja ne bih želao. Ali hoću da kažem, kompleksnost koja se zove društvo Švajcarske, gledano u zadnjih 500-600 godina, se svodi na to da su oni uvek u 5-6 stvari bili prosto najuspešniji, a u svim ostalim naravno nisu. To je potpuno drugačija vizura nego vizura jednog velikog naroda koji možda zamisli da u svemu ili u velikom broju stvari može biti predvodnik razvoja čovečanstva. Mi to nismo. Imajući u vidu to šta mi jesmo i ko smo, koje su tih naših 5-6 stvari u kojima mi nećemo imati dosta dobar proizvod, nego najbolji mogući proizvod. Ja mislim da se lepota ovog trenutka u kojem mi živimo svodi na to da upravo sada, u narednih 10 godina, ne više,
će se nekako spontano iskristalisati, bez naših želja da se iskristališe. 5, 6 stvari po kojima ćemo mi biti kompetitivni. U kojima ćemo biti najbolji, prepoznati kao najbolji. Ali postaje se ono mnogo važnije pitanje, pošto ja ne utičem na svet, ali utičemo svi mi na ovo naše. Šta je to što mi možemo čovečanstvu da doprinosimo sada i gde mi ako krenemo da ulažemo trud u to i u dugom jednom periodu, ćemo zapravo dati nešto što će imati pečat Made in Serbia. Ja sam uveren, a to ne znači da sam u pravu, ali ja sam uveren da u naukama i u nekim inženjerskim disciplinama koji su jako blizu fundamentalnih nauka, čuči nekoliko prilika da nađemo jednu ili dve stvari gde mi možemo biti ti, kompetitivni. Bilo koja nauka, fizika recimo, je suviše veliko polje da bi jedna mala zemlja mogla da tu daje veliki doprinos. Ali u nekim poljima, vrlo važnim nekim linijama fronta razvoja moderne fizike, ja sam apsolutno ubeđen da ćemo moći da izgradimo tu jednu našu specifičnost. Mi smo probali ovde, u ovoj našoj bašti, u ovom našem institutu za fiziku, da razvijemo taj deo jer je prirodno, blisko je onom gde mi možemo dati doprinos. Pa u najgorem slučaju nećemo ta stratosferske uspehe da postignemo, ćemo postići uspeh. Ali ja mislim da imamo potencijalnu mogućnost da utičemo na šire društvo. Dakle, da ono što mi radimo ovde nije samo doprinos nekoj apstraktnoj svetskoj nauci ili nekom stručnim znanjima pojedinaca koji čine Institut za fiziku ili naučnike u Srbiji, već da će imati doprinose i uticati na ljude koji nemaju nikakve veze sa naukom. Put ka kreativnosti on oplemenjuje. Ja mislim da mi možemo da napravimo jedno ili više mesta u ovoj zemlji gde se to neguje i ako to uradimo, ja mislim da smo mi definisali čemu služi u nekom širem smislu ovaj narod sa svim njegovim dobrim i lošim osobinama, jer imamo i jedne i druge. Spreman sam prosto da se intelektualno suprotstavim bilo kome koji će da kaže zato što smo genijalni, zato što smo talentovani. To pričaju samo ljudi koji žive u jednoj bari, koji nisu vidjeli okean. Znači, lepota nauke je između ostalog što čovjek ima priliku da se brčka u puno okeana i da upoznaje ljude iz različitih kultura i da uči od njih i da oni uče od njega. Dakle, to je lepota nauke, ali ja bih rekao i bilo koje kreativne discipline.